Pa da je volim iskreno, bio bih s njom, tako da... Ti si nju znači ostavio? Ne, ni, apsolutno nije bitno ko je koga ostavio. Ali rekao si da je volim, bio bih s njom. Znači, do tebe? Ne, divna, nije do mene, kažem apsolutno, i to je jedna jedina istina, to je da daljina ta je učinila svoje. Znači, bili smo bukvalno na dva kontinenta, nisam uspio da dobijem američku vizu, tako da bukvalno daljina je učinila svoje. Pa, kad bi su bili tiše malo. Pa, ne možeš čutke priče, Mić. Znači, ne voliš je više? Pa, nemam više, to je jednostavno... Samo poštovanje? Apsolutno. Okej, hvala. Pitanje za Miljana.